Pokušao ne bi izašao iskra. Evo nas, imali ste priliku ovo da vidite. Šta nešto prokomentrišete? Nema komentara. Pa nemamo komentar šta. Bilo je dobro, bitno da se sluša u glavu. To je najvažnija stvar u borbi, da slušaš u glavu. A koliko imate svjesnost uopšte tokom te borbe? A trebalo bi da se ima, ali nema se već. Pa da, jel da se nekako isključiš? Adrenalin skoči toliko da je to... Pritisak, baš je pritisak što se tiče toga. Kad se ulazi, najgore su na primjer dva dana pred meč. Da. Mislim dan, ajde dan ko dan, tu si ljudima i to, nego kad ostaneš sam sa sobom uveče, na primjer, i onda kad trebaš da se smiriš psihički i to da legneš da spavaš, makako. Da. Nema tog ništa. E, ima jedna zanimljiva vijest koja je izašla danas svuda, se vuče po društvenim mrežama, pa ću ovdje pročitavamo. Juče u Norveškoj je nezakonito da influenceri poznat ličnosti i kompanije photoshopuju fotografije bez da jasno obeleže da je fotografija izmijenjena. Na taj način se država bori protiv lažnog standarda ljepote i nerealnog predstavljanja tijela. Živjela Norveška. A? Živjela Norveška. Živjela Norveška, vivjela Norveška, baš. E sad, ovo neću vas pitati ovako za ženi, to nije ni važno, stvarno svi photoshopiraju slike, ali kao, znate oni profili fitness modeli, ono, što se tu dešava i kao vi kao sportisti, kako komentarišete stanje na društvenim mrežama što se tiče sportskih profila? Lažno stanje generalno, ja vam kažem. Ova laž. Sve je laž. A da li se možda i vi trudite na neki način da svoj kontent iskoristite na društvenim mrežama, da prikazujete treninge, borbe i tako? Ja svakodnevno, dok to njemu već sad ono, vršim pritisak na njega da krene malo to, jer on skroz ono, ne podržava uopšte, tako da... Ja ne volim, ja sam skroman. Skroman dečko? Skroman sam, da, ne volim to tako manikenisanje i ne znam šta. E onda mi objasnite ovaj pojam. Zašto neki muškarci samo rade ruke i ostave nožice da im bleo? E, ja ću ti reći dobru stvar za to. To ti je kao da gradiš kuću bez temelja. To ti je to. Bukvalno tako urade se gore, a noge dole ovako. A kako to tako je? Zato što zapostavljaju noge, a noge su ti jedan od težih delova da bi dobio. A leg day je najbitniji day, majka mu stara. Kako to tako? To kod muškaraca poveća testosteron, na primjer. Tako je. I budeš jači generalno. Budeš jači, da. Da. Kako bi trebalo onda koncipirati trening? Kako ga vi koncipirate? Da li radite konkretno određeni dio tijela i kombinujete? Kako to sve? Ja kad radim, ja radim dve grupe mišića. Ako radimo, pričamo o kad se radi baza mišićna masa i to. Da. Da, radim dve grupe mišića svaki dan. A što onda i sa ženama koje su samo posvećene gluteusu, možemo li ih savjetovati da stvarno rade svaku grupu mišića? Pa trebalo bi sve da radi. Da. A šta mislite onda i o dopinzima i tim nekim stvarima kao sportisti? Moramo. Evo, ovo je, znaš kako se približava kraj emisije, sad smo se dovoljno opuštili. Ovo su već teške teme. Pa ja bi to zabranio maksimalno, ja bi kaznu uvedao za to debele. To je zato što evo ja, na primjer, ne koristim ništa. I meni posle druge runde otkažu ruke, utrnem ceo, razumiješ i to, a neko dođe na steroidu, skine 10-15 kila, stavi steroidu, infuziju i ostale te suplementacije, šta već, te nedozvoljene. I to kad ubrizga u sebe, on sutra ko stena. A ja s tim brazio, znaš što se tuku, ja nju zavežem 2-3 krošeja, iskiviram, ne znam, to su udarci gde neki koji nije na tim suplementima, pada bez problema, on ništa, oko protrese glavom i sam nastavlja, pravo. Ne može da ga ugasiš, ne može da ga srušiš. A ne bih ja to rekao da je to sad od nedozvoljenih sredstava. Ti više od dozvoljenih sredstava dobijaš snagu, kondiciju i mentalno sjači. Dobro. E, to te čini onda samim tim, tako da. Što se uzima danas. Pa nije fair onda na neki način. Ne, kod nas ovdje u MMA nema doping kontrola. Nema uopšte kontrola? A, i da ima kontrola, 90% bi nas palo. Pa 99%, ne 90%. Bi nas palo. Reče brat moj, pošteno. Da se ne lažemo. Da se ne lažemo. A šta koristiš onda? Tu nećemo, jel? Pa ne bih sad to. Nije ništa strašno toliko, jel? Nije neki HC, valjda. Ma, reklamiraj boj. Nije. Da ne reklamiram kuvara. Da. Ne, ali ima nekog pretjerivanja. Mislim, znam da postoje razne posljedice od pretjeranog korištenja. Znači, samo pričamo o ekstremima sad. Opet treba znati koristiti. Nije to sad da se uzima tek tako. Da. Moraš da znaš u kom periodu. Možeš da uzimaš kakav je proces, kolika je kura i tako dalje. Pa koliko utiče na hormona, ajde, pošto je to. Lagano koristiš, pa možda objasniš ljudima. Može, pričamo, ti me slobodno pitaj sve što te zanima. Ne, mene stvarno zanima proces svega toga i na koji način možda neko ko želi i otvoren je o tome da želi da koristi, na koji način bezbjedno može to da koristi. Pa sad da ovdje pričam, trebalo bi mi više vremena ako ćeš da pričam u programu. Mogu ti kažem jednostavno koji su efekte ako te zanima, eto recimo. Može. Znači, ti si jači, srećniji, posle treninga si odmorniji. Nemaš upale. Imaš odlično raspoloženje, odlično. Nivo testosterona ti je ogroman.
i to se osjeti i kod tebe i kod drugih, tako da ne znam. A onda je sa druge strane ekstrem da se raspoloženje mnogo brzo mijenja i da utiče tako na hormone. Tako je, ima i toga, ima i toga, znači, moraš da vežbaš, da kontrolišeš, tako jer količina besa ume da bude jako velika. Da, da, da. I agresije. A nivo testosterona manji. Tako da kažemo, je li? Pa. Sad samo pričamo kad se prečera, znaš, tvo, tebi dobro, se ja vidi sam, da si ja raspoložen i da dobro sam, izgledaš. Ja uvijek sam raspoložen, tako da ja, ja nemam veze sa tim. Cool, ali, to izgleda tako. Pa da, tako da. Zanimalo me, samo mene to uvijek interesuje, sam gledala neke. Za plus 18, ne ovaj ispod, tako da. Lagano, mi smo ta televizija. Ali ne, stvarno me zanimalo, jer sam imala par puta priliku da vidim neki snimak ili nešto. Nekih baš kada se slučajeva, onako bis, neki nenormalni, neko ponašanje. Opet ti kažem, zavisi šta se uzima. Šta se uzima, u kojim količinama i kako se uzima. Pazite na količinu. Pripremite na Megdan 9 merenje. Vidimo, nismo gledali ni jedno merenje. Jedino me je ovoga sramota. tu sam se najao. Posle, imali smo kao jutarnje i ja sam prošao vagu i mislio sam da mogu da idem da jedem. I otišao sam, najao sam se i onda je bila oficijalna. Tako da vidjet ćete baš nešto što nije lepo. Sad ćete da vidite. Da se vidi. Četvrti meč po redu, kategorija 84,5 kg MMA, Stanislav Krofak, Hrvatska. Protivnik Bojan Asak, Srbija. Bojan tačno vagi 84,5 kg. Peti meč večeri u kategoriji do 79 kg iz Hrvatske iz Pule dolazi Ivan Bilić. Kilograma 700 grama. Sada poznato lice, Nenad Milanović. Nema veze, sa našim gostom vratili smo se nazad. Brate moj, koliki ti je stomak? Lepo nažalno, sam jeo, kvalitetno. Ja sam iz Srbije. Fis. Kvalitetno sam jeo. Neka je Bog dao, na kraju dana ta hrana je jako bitna. Glupo bi bilo da se zbog sporta bilo koriši neke hrane, jel? Pa. Ako možeš već da postigneš i jedno i drugo. Kako ne? Da je bilo nekih mjerenja možda onako kaotičnih, pošto vas da gledamo, no, mislim, generalno to rade ovi šminkeri iz MMA, znaš, vaza neka tuča, vaza neka muka, vaza... A to je sve show. To je sve show. To je uvijek dio show. Show, nije to ništa, nema to zle. Ili je show, ili složit ćeš se sa mnom, ili je neko toliko iskompleksiran i nije dobar u glavi da, mislim, ipak je to sport. Da, taratatatara, ide najveće pitanje, koliko je sujetan svijet vašeg sporta? Mnogo. Mnogo, znači, baš mnogo. Da. Jako je malo pravih prijatelja, drugara je... A neće ti poželi ništa, ako ti je nešto dobro, znači... Možda se znate, neće ti se javi. To smo komentarisali danas, nas da baš se putovali. Vozimo danas, a neću da imenujem. Uglavnom, neki prijatelji koji nam se baš nako javljaju i sve, ja sam izbacio neki post. To je zla krv odmah. Što imam sad meč za nedelju dana, bukvalno sljedeći. Da, SBC. Tak, merenje SBC. 31, Bačka Palanka, otvoreni bazen i tikvar, je li tako? To je to, najavit ćemo još jedan put. Ne, ja ću nešto se najavim za svoj meč. 17.7. Mladenovac. Najjače, mogli bi da pošetimo, da vas vidimo na dijelu. Ali stvarno, znači, sujeta postoji, nema nekog međusobnog podržavanja. Ovo jeste individualni sport, ali trebalo bi da neka... Zavidno sve. Sve je zavid. Jel uspeh je generalno ponekog jako ovaj... Da, to nije ni sportski duh na neki način, tako da kažem, nema veze sa tim.
Režija, ako možete da me pripremite sa Nidu replay, prije nego što poslušamo nju, pa zašto da ne? Odlično. Baš je pitao Laki dobro pitanje dok je išao neki prilog. Sa kojom muzikom izlazite u borbu, u ring ili kako se to kaže? Znači, kod mene je uvijek Beogradski sindikat. Beogradski sindikat ili neki tvrdi rap domaći. To me onako diže. Ti ništa, svejedno ti. Samo ritam nereda. Samo ritam nereda, može, može. To je to. A može i se Nida replay za vas, dragi gledalci.